Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas se nalazim u Somboru, a ovu epizodu posvetit ću starim zanatima. Šta ćemo sve raditi danas, ali i kako se zove ovaj atelje, saznaćemo od Vesne. Vesna, dobar dan, moje veliko poštovanje. Kako ste? Drago mi je da ste došli, dobro. Takođe, meni je velika čast i veliko zadovoljstvo što smo danas u vašem gradu. Rekla sam, saznaćemo kako se zove atelje, ali i koje stare zanate ćemo danas raditi. Pa eto da krenemo od početka. Ko je stvorio atelje i od kad postojite? Pa, atelje su stvorili naši preduzetnici, zaista stari zanati. Tu je velika, široka lepeza naših preduzetnika, a moram da naglasim da su inače i sertifikovane. U starim zanatima imamo 42 člana, osnovano je 2009. godine. Bilo ih je jako malo, jedno desetak, mogu reći, a sada, eto, brojimo 42. Zastupljeni su, znači, keramičari, rogozari, slikanje na svili, imamo pirografiju, obrađivanje drveta, restauracija drveta. Zaista jedna široka lepeza naših članova. Jeste, i članova. Zbog čega sam ja došla u Sombor? Zato što sam čula da se ovde, upravo ovde, nalazi najviše ljudi koji se bave starim zanatima. Da li sam u pravu? Jeste, ja mislim da jeste. I mi postojimo od 2009. godine, bilo je udruženja raznoraznih i raznorazni udruženja su se i sada umeđu vremenu od našeg ostvarenja otvorila, ali nemaju toliko zaista starih zanata u svojim udruženjima. Kod nas su recimo najpoznatiji Janovići koji godinama rade licitarska srca, bombone i tako isto. Kažem, ali ovo uglavnom su sada sve novo formirana udruženja. Šta nas danas očekuje? E, pa danas nas očekuju ovde koleginice koje se bave slikanjem na svili. Ja radim, recimo, slikanje na staklu, keramici, drvetu i pirografiju na drvetu radim. Znači, paljenje, pravim slike, palim drvo. Onda imamo koleginicu koja radi štrika kape i radi jako lepe letnje šešire. Onda imamo koleginicu koja pravi rukavice. Pa eto, uspećete nešto i da vidite od svega toga kako se to... Možda i nešto da naučim. I nešto i da naučite u svakom slučaju. Da li je bitno imati talenat? Pošto mogu slobodno da kažem da je ovo jedna vrsta umetnosti. Koliko je talenat zastupljen i koliko je talenat potreban? Pa mislim da bi trebalo imati neku notu ipak tu koja vas vodi prema tom ostvarenju tog jednog predmeta. Treba imati malo i talenta, a nekada su ljudi prilazili tome iz neke nužde, da tako kažem. To im je bio osnovni prihod. Bavili su se s time, pa tako su i zarađivali koji nisu imali neki drugi posao. Vas pet ćete danas mene dočekati, ali naravno u vašem udruženju, vaše udruženje broji mnogo žena. Koliko žena broji i šta sve nećemo danas videti? I evo da ih pozdravimo ovim putem. Pa da, to sam baš htela i da naglasim da sad imamo više žena nego muškaraca. Brojimo, kažem, 42 člana, kao što sam rekla. Nećemo videti mnoge, žao mi je, zato što nisu prisutni. Mi odlazimo na manifestacije i tako. E sad vidjet ćemo, znači imamo jednu bakicu koja pravi krpene lutke što su se nekada radile, pa imamo medare, imamo, mislim, oni svi nisu ovde, ali tu su njihovi izlozi pa se može vidjeti njihov proizvod. Tako je, tako je. A nas pet ćemo gledati nešto da vam prikažemo šta mi radimo. Dobro. Atelje se nalazi ispred nas i ja vidim ruku, vidim zvezdice. Šta to znači? Vidim naravno i Sombor. Koliko je značajan ovaj grad za vas i šta Sombor predstavlja za sve vas? Pa, znate šta, zaista Sombor je jedan stari grad koji je poznat inače po zanatima. Poznate po zanatima, pa mi gledamo i da održimo tu neku tradiciju. Zato se i predstavljamo ovde, mi prodajemo našu, svi radimo uglavnom kod kuće, ali imamo naše tezge koje su nam postavljene ovde u gradu, u ovom centru i mi svake nedelje, znači imamo dva dana u nedelji, kada izlazimo i prodajemo te naše proizvode i predstavljamo našim građanima. Znači,
treba nam dosta truda, rada, upornosti, vremena pre svega. Nije ovo toliko teško koliko zapravo treba odvojiti vreme. Jeste, treba, treba. Recimo nama sada već koji smo iz tog preduzetništva otišli u penziju, mi mnogo vremena imamo za to, ali imamo članove koji bave se drugim stvarima, ovo rade zaista iz ljubavi i ono što taj njihov osjećaj koji ih vodi prema tom proizvodu. Da li vas ljubav pokreće? Naravno, naravno, naravno da nas pokreće i nama, jer recimo ovde i jako lepo, lepo se družimo i puni smo energije i mi to i prenosimo na te naše proizvode. Koliko su udruženja bitna za Srbiju uopšte? Pa mislim da su bitna i trebalo bi da bude, mada je već nekako u zadnje vreme to bilo manje zastupljeno, ali sad se to nekako opet pokreće. Bitno je, jer mi na takav način predstavljamo svoj grad, predstavljamo svoj narod. Sve te naši proizvodi pokazuju kako se nekada živelo, šta se nekada upotrebljavalo i tako dalje. Dobro, ništa da ne dužimo. Žene nas čekaju. Žene nas čekaju, jeste. Evo, mogu da pokažem samo naš znak ovde. Evo, to je radio isto jedan naš kolega. On se bavi sa proizvodom od keramike i on nam je napravio naš ovde znak. I onda me je to nekako privuklo da radim ne keramiku nego staklo. I počela sam da topim staklo i da radim, to se u stvari zove postupak fuzije, ta obrada stakla. I u početku male sitne predmete, posle kad sam videla da se to dopada svima, onda sam nabavila veću peć pa sam počela i malo veće predmete. I onda sam počela sa udruženjem da idem na neke manifestacije i da nosim to staklo, koje moram da kažem da mi je bilo teško. Pa jeste, iskreno. I dok sam tamo sedela, bilo mi je malo dosadno, pa sam onda počela da štrikam i onda sam videla... Da se ljudi oduševljavaju. Da se ljudi oduševljavaju mojim štrikanjem. Ja sam počela kape. I tako sam počela sve više da nosim kape na manifestacije, a sve manje staklo, mada je staklo moja prva ljubav i slike od stakla i predmeti i tako dalje. Ali sad uglavnom radim štrikane kape, radim filcane kape, radim leti ove od rafije i to je neka biljka. Ja ne znam šta je, to je u stvari materijal za cvećare od kojeg ja pravim šešire. Hoću da kažem da su prirodni materijali. Ovde imamo vunu, je li tako? Ovo nije 100% vuna. Ovo čupavo je 100% vuna. A ovo drugo je nekih 30-40% vuna. Jer ne može drugačije, jer ljude grebe kad je sve s vuna. Mada je ovo već savremeno obrađeno, pa ne grebe tako kao što je nekad vuna grebala. Ali ono što radim filc, to je 100% vuna. Tako da se uvek trudim da nije baš sintetika, nego da ima što više prirodnog materijala. Hoćete da mi objasnite kako radite, pa možda ja da pokušam. Pa morate uzeti u ruke, nemam šta da objasnim. Prvo da vidim vi kako radite. Ovo stavite na prst i uzmete ovo ovde. I onda provučete ovako. Jednu tako, a jednu sa ove strane. Hoćete probati? Izgleda teško, ali eto, prvi put. Znači ovako. Na ovo stavite na prst. Tako, uhvatite iglu ovde. Ali ovo morate gore prst, tako da zategne taj konac
E sad, ovom iglom provučete ovde, pa uhvatite ovo, ali mora biti zategnuto. Sad, s ove strane. S ove strane uhvatite ovaj konac i provučete ga tu. E, odlično, prvi je uspeo. Prvi je uspeo, nije baš odlično, ali moram da kažem da je izuzetno teško. Znači, treba... Kada pričamo o ručnim radovima, onda definitivno dolazimo na ovu adresu. Da li sam na pravoj adresi? Jeste, na pravoj ste adresi. Dobro, hvala. Dobrodošli. Bolje vas našla. Znači, kada pričamo o ručnim radovima, dolazimo na ovu adresu. A šta je konkretno ovde ručni rad? Ili, apsolutno, za šta god da se uhvatimo sve ručne rade? Za sve što se uhvatite jeste ručni rad. Mi smo udruženje, znači žena, koja je u stvari ne samo žena, nego i muškaraca, koji svako ima neko svoje interesovanje i zanimanje s kojim se bavi. Oslikavam na tekstilu i na svili marame, ešarpe, majice, čestitke, cegere, slike male na svili, znači majice, znači to je sve ono što, znači sve što je na tekstilu, sve oslikavam. Rekli ste pre 26 godina, ste krenuli sami onako. Da li je bilo tada teže ili je sad teže u udruženju i koliko vam udruženje znači? Udruženje mi sad jako puno znači. Onda sam počinjala sama, znači i otvorila sam svoju zanatsku radnju i nisam pripadala nijednom udruženju. Jedino sam se zajedno sa Svetlanom krenula u taj rad jer smo olakšale jedna drugoj posao, jer smo zajedno išle na prodaje različite, jer su se različite manifestacije organizovale po celoj Srbiji i onda smo zajedno išle, delili troškove i prodavale naše proizvode. E sada, kako smo starije, udruženje Somborsko je izuzetno jako i dobro i onda smo pristupile ovom udruženju. Od grada smo dobili tezge gde možemo svaki dan da prodajemo na ulici naše radove, što nam isto odgovara, tako da smo sada više okrenute Somboru nego drugim, mada idemo i dalje, putujemo, ali ne u toj meri. Kada ste vi, Svetlana, krenuli? Sa ovim? Pa ja čim sam školu završila, pošto sam ja dizajner primenjene umetnosti, tako da odmah sam u nekoj umetničkoj sferi. Normalno sa Cecom sam se povezala i stalno smo zajedno, tako da. Da li je teško biti umetnik? Pa nekad voliš. I da li je tačna ona rečenica da umetnika može samo umetnik da razume? Definitivno. Definitivno. Pa ja uglavnom slikam, ali normalno ovde u udruženju bavim se sa svim kreativnim stvarima. Trenutno sam evo u šeširima, tako da šešire pravim. Pa zavisi to. Znate šta? Mi smo ovde sve prilagodili. Znači, stare zanate smo prilagodili nekim novim modernim trendovima. Znači, jesu stari zanati, znači ima tu i šivanje i heklanje, ali možeš da prilagodiš nekoj novoj, modernijoj varijanti. Da li je teško sklapati moderno i tradicionalno? Ne. Kad ste kreativni i kad imate mašte, nikada nije teško. Ne. I kad slušate okolinu šta govori, šta traži. Znači, prilagođavate se situaciji. Tako da nije nam teško. Ove prelepe slike koje mi vidimo, to su vaše slike. Pa to je samo malo. Mislim, ne može se ništa veliko ovde doneti. Čisto svako da nešto svoje malo pokaže, ali mi svako imamo kući svoji ili atelje ili zanatsku radnju. Tako da sve svoje proizvode su nama kući u ateljejima ili radionicama, zavisi ko šta ima, tako da... A ovde donosimo da jedan deo donesemo, čisto da se družimo. Gde su sve odlazili vaši proizvodi? Pa po celom svetu. Znači i Australija i Amerika, čak tamo imam, licitiraju se moje marame, znači jedna gospođa uzima svake godine iz Novog Sada veću količinu marama i onda se tamo licitiraju za humanitarni neki rad i postižu izuzetno visoke cene. Tako da su tražili da se obavi intervju sa mnom i da se u njihovom časopisu piše o mojim radovima. Tako da svake godine u Ameriku deo jedan uvek ide marama. Marame su izrađene od svile. Jeste. Da li je teško i da li zaista je svila najtananiji i najlepši materijal? Jeste. U stvari vi kada oslikavate svilu, pustite da ona vodi. Znači, dodate boju i pustite da ona odvede, da njeno tkanje odvede vas, znači, na pravo mesto. Tako da, pored svile, što radim, jeste da je ona najefektnija, najlepša, radim i na pamuku i na sintetičkom muslinu, jer to je
prilagođavanje, jer su žene što su više, što više rade, zahtevale su neke marame koje ne traže veliko održavanje. Znači, svila se uvek mora opeglati, srediti i gužva se, jer je prirodni materijal, sintetički muslin se ne gužva. I onda žene, to je izuzetno lep detalj za sportsku eleganciju. Tako da onda radim i na muslinu, evo to su te muslinske marame. A marama, a ova na, da, to je na pamuku. Znači, neko voli prirodne materijale, ali da bude zgužvano, znači i ovo ne traži previše. Tako da sam i prilagodila se zahtevima mušterija. A vaši proizvodi gde su se odlazili? Svuda. Svuda? Nema. Znači svetski putnici. Ne znam, evo ja baš i... Radovi su nam svetski putnici. Da, ja na primjer sam puno u Africi. Evo, ceca zna i taj ceo kontakt i priča kako je to išla, tako da su tamo še širi u Africi. I još jedno dobro prijateljstvo, tako da... Da, da. Jedna crnkinja nam je prišla i oduševila se s njenim torbama i šeširima. I na kraju je to sve tamo otišlo i sad je ostalo neko, više ona nije tu. U Srbiji, pošto je bila tu u ambasadi, tako da ostalo je neko prijateljstvo, čujemo se, vidimo se, ali tamo je. Da li možemo reći da se trud, rad i upornost uvek isplati, ali da bez ljubavi nema ništa? Definitivno. Da, bez ljubavi. I treba da radite ono što volite, jer onda lakše podnosite kad dolaze problemi i teškoće. A da li su bili problemi neki? Pa sad, problemi, ne. Kada izlažemo, znate, vremenski uslovi utiče, jer vi ste na tezgi po 12 sati dnevno. Znači, ima tu oscilacije po tom pitanju. Kada je hladno, kada je vetar. Jeste, kada je hladno i kada možete... I prezentuješ svoj rad, hoćeš u najboljoj nameri da ga prezentuješ. Da li se sve zaboravi kada prodate neki rad, kada se ljudi oduševljavaju? Samo da vam priđe osoba koja se divi vašem radu i stvarno od srca vam, ono, se zahvali što to radite, vi ste sve zaboravili, probleme. Da. Moraš da budeš originalan. To je prva stvar. Ja kažem, napravi jedan dobar proizvod koji će biti onako originalan, koji će ljudi da žele. Znači, tržište ipak ne pita za cenu, ali traži originalnost. Traži originalnost. Mada mi prilagođavamo cene trenutnoj situaciji. Znači, trenutnoj kupovnoj moći naših žena. Moramo i to da shvatimo i da razumemo. Ja bar želim da svaka žena ima neki modni detalj, razumete, a da nije finansijski izuzetno jaka. Umesto prstena i narukvice da ukrasiš ruku, oni imaju naravno i upotrebnu vrednost, štite od hladnoće, od sunca, ali prvo i pre svega kad ih radim s tom mišlju da one i lepo izgledaju na ruci. Naravno, uz moje rukavice ima ih i šarenih i ovakvih i onakvih, pa nije teško bilo ni vama naći šta vam odgovara. Znači, imam uz razne stilove oblačenja. Od sportskih, bajkerskih, damskih, imam i večernjih koje se rade od tila u kombinaciji sa plišom ili samo pliš. Tako da imamo stvarno i večernjih i dnevnih. Garderoba vam ne treba uz njih. Jer kad njih stavite na ruku, verujte mi, ljudi gledaju samo šta vi imate na ruci i ne vide garderobu. Znači više nikad nam ne treba ništa. One su glavne uz jaknu, uz kaput, one totalno promenu styling i izgled. Mogu vam reći, devojke sve više naručuju te dugačke rukavice od tila, od čipke, od raznih vrstih čipki radim i što bi te rekli, fantastično izgledaju. I bajkerske, ali sve te dugačke po meni, ja ih vidim da se nose ovako malo spuštene. Šta vas inspiriš? Pa... Da li možemo reći da je to umetnost?
Pa naravno, kao i sve. Ja kažem, ovo je umetnost kao i slikarstvo. Postoji slikari koji rade grafiku, akvarelo, ovo ono. Ja vidim ovako rukavice. Ja kako ih vidim unutar sebe, tako ih i prikazujem. Ja sam svoju lutku izabrala. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Vi ste najstarija članica udruženja. Da, sad jesam. Šta vas pokreće? Šta me pokreće? Pa ljubav. Ljubav? Da li je ona najvažnija za sve? Jeste. Definitivno. Uvek bila i uvek će biti. A gde pronalazite inspiraciju? Samo od sebe dođe. Nešto ću ti reći. Kad sam otišla u penziju, onda sam počela kod moje dece da idem 155 puta na dan, jer nisam mogla da se snađem. I shvatila sam da sam im dosadna. Verovatno bi i oni meni bili dosadni. I lepo sam došla kući, skuvala dve kafe, dve kutije cigara, papir i olovku i rekla sama sebi ovako: baba, nešto moraš raditi. I tako sam krenula. Dok sam bila zdrava, sad sam se malo razbolala. Pre koliko godina ste krenuli? 2010. Svaka vama 2010. Čast. Mislim da sam preko 2000 komada napravila do sada. Kad sam bila, ja to zovem turbo varijanta, znači dotad sam im bila stalno pred kapijom i stalno im dosađivala. Zato što sam se jednostavno u mom stančiću osjećala skučeno i osjećala neiskorišteno. Mm-hmm. Razumeš? A s obzirom da se radila u sportskom centru gde je bilo dnevno po 5000 ljudi, odjednom sam se našla sama u četiri zida. Kako izrađujete lutke? Sve ručno. Koji vam je materijal? Sve ručno. Sve reciklaže. Mm-hmm. Znači, sve je ručno, jedino što mašinu koristim mm-hmm. za šivenje. I sve se radi iz delova. Znači, kompletno se radi ova glava, ova lutka. Ona se radi iz dve glave. To je nešto slično Waldorf lutki, ali nije. Vrlo je velika razlika, jer ovo sam ja izmislila da bih poboljšala. Zato što sam želela da radim Waldorf lutke, ali su mi one jako, jako komplikovane. One se inače zovu zazoni, a ovo su lenke. Znači muške zazoni, a ženske lenke. Svaka. A ovo su guzare. One se zovu guzare. Prelepo izgledaju. I koje su popularnije? Pa guzare su najpopularnije. Guzare se najviše traže.